Milica Todorović, osim talenta za pevanje, često pokazuje i koliko dobro glumi. Pevačica voli da imitira svoje kolege, da se šali čak i na svoj račun i da širi pozitivnu energiju na publiku. Šutiru do me cigani, šutiru do me raznorazna nacija s noge na nogu. Nismo se kopali 3 godine i deca nija, baš u glavu koperinec. A mi smo je pitali gde crpi inspiraciju i od toga je nasledilo Meće da uvek zasmejava druge. Od toga kod nas stvarno retko ima i retko ko može da se opusti, da bude toliko iskren i otvoren i da onako u javnost daje se od sebe. Ja sam nekako ceo život tako navikla, ceo život tako funkcioniše i moja porodica, mi smo jedna duhovita familija. I volimo stalno da se zezamo, tako da sam ja to samo prenela dalje na gledaoce. A onda je pred našim kamerama imitirala jednu poznatu voditeljku, čiju smo reakciju uspeli da zabeležimo. Jao, Milice, koliko si lepo izgledala. Dragana Katić. Upravo sam te imitirala. Da znaš da sam te uvrstila u moje imitacije. Da, prepoznala je, nisam rekla. Samo sam rekla, jao Milice, koliko lepo izgledaš. Popularna sam. Inače, mrzim tako kad me teraju, ajde nešto, imitiraj. Pošto ne mogu, nisam ja, da kažem, profi glumica i sad, čak i profi glumci, mislim da imitacije moraju neke da spreme. Iako i nije baš uvek trenutak za imitacije, Milica ne krije da voli drugima da izmami osmeh, što joj često i polazi za rukom. A mi joj želimo da to još dugo radi i da pored pevanja i dalje bude i perfektan imitator.